Pozdrav ljudi. Danas na meniju je skuša sa kojom još nisam startovala, tek trebam da je pripremim. Međutim, spremila sam pitu od ovsenih pahuljica i evo u pripremi je, samo treba da počne da se peče. Ne znam da li možda vidite. Tu ima svega i svačega. 2 mala plehčića sam napravila. I pokazat ću vam kad se bude to ispeklo. Ako nekoga interesuje šta sam sve stavila unutra, poslaću mu recept. Mogu da vam kažem da je ovo boli glava, ali